Ponovo u studiju, naravno sa novim gostima, najavljujemo izložbu crteža i slika dece iz domova bez roditeljskog staranja koja je otvorena već u Dečijem kulturnom centru. Dakle, to su slike i crteži, a sve ovo je priredila Jovana Tomanović, inače osnivač fonda Savremena deca. U sredu se zatvara izložba i tada će biti upriličena i aukcija ovih slika i sav novac će otići gde? Hajde da krenemo od toga. Tako je. Izložba se zatvara 16. novembra, to je sledeće srede. Ovo je četvrta izložba koja je prodajna, zato što svaka slika se prodaje po 10.000 dinara i od tog prihoda ćemo odvesti decu na sledeću slikarsku koloniju. Već su postojale dve slikarske kolonije. Jedna na Tari, Mitrovac na Tari, druga je bila na Kopaoniku. Tu se deca iz 7 domova s kojima ja radim, deca bez roditeljskog staranja, oni se jednostavno druže zajedno i slikaju zajedno i postaju drugari. Vesna Ilić je sa nama u studiju. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro, hvala. Evo, ti si iskoristila priliku da budeš u deo te radionice. Crtala si, slikala, tvoji radovi su na izložbi. Koliko ih ima? Pa za sad ima samo jedan koji je izložen, ali tu su radovi od mojih drugarica, isto s kojima se družim, devojke koje inače su upisale fakultete, znači primenjene umetnosti, i to nama svima znači, mislim, i kao novčana ta pomoć, neka i kao druženje, i ja sam imala čast da upoznam Jovanu, tako da... Koliko imaš godina? Još malo 20. A, još malo pa 20. Je li talentovana, Vesna? Jeste. Vesna se trudi, ima dece koje su stvarno talentovane i jednostavno slobodno rade, opušteno rade, treba im samo malo podrške i pomoći kako ih kupiti im boje i platna i dati mogućnost da slikaju. A ima i dece kao što je Vesna koje baš se trude i jednostavno kroz tu vežbu dođu do jedne kvalitetne slike. Njena slika je 1,5 m sa 1,5 m koja je radila 1-2 nedelje, tako da ima i oni koji urade za 2 minuta i oni koji se trude pa urade za malo više. Znači, Vesna, uživaš u toga. Uživam. Kako je bilo na radionicama? Na kojoj si ti učestvovala? Pa ja sam učestvovala još dok sam bila u prihvatilištu. To se nalazi pri domu Jovan Jovanović Zmaj. Tu sam i upoznala Jovanu i s njom sam tako počela da radim. Bili su tu drugovi koji su me malo pogurali da s njima krenem. Jovana mi je dosta pomogla oko nekih stvari, tu sam i naučila i dugo sam radila, pomagali su mi drugovi, tako da eto, taj rad je odrađen lepo. I naravno ovde ne staješ tu, naravno planiraš i dalje da učestvuješ u celoj ovoj priči. Jovana, evo ovom aukcijom će to biti omogućeno. Odakle pre svega je ta ideja da počneš da radiš sa ovom decom i da tu pronalazite talente? Vi ste inače slikarka. Ja sam slikarka i htela sam da probam pre 4 godine da prenesem moje znanje na neke mlađe generacije. Ja živim u Milanu, u Beogradu sam saznala da postoje domovi za nezbrinutu decu i jednostavno ne želim da stvorim neke vrhunske slikare od njima, ali se družimo, igramo. Ja pokušam da ih naučim ono što ja znam, a oni korisno jednostavno iskoriste svoje slobodno vreme na radionicu subotom i nedeljom kad deca ne idu u školu. I raspustima idemo na neke izlete u pozorišta, u zoološki vrt, tako da se jednostavno druže i sa mnom i sa studentima Fakulteta likovnih umetnosti koji rade sa decom kada ja nisam u Beogradu. Jel se slažeš sa Jovanom? Znači to sve, pre svega ta lepa energija, druženje? Pa znači nam, ja kažem ponovo, meni drago što sam Jovanu upoznala i ovim putem bi inače pozvala svu decu da dođu i oni da probaju. Nebitno je kako crtaju, bitno je da se zabave i da boje malo mešaju, tako da kroz igru sve da nauče. Divno, da uživaju u tome. Hvala vam puno što ste bila ovog jutra sa nama. Mi još jednom podsjećamo da je izložba otvorena u Dečijem kulturnom centru, tako da ste svi dobrodošli da je posetite i da učestvujete na aukciji, je li tako? Kako je to organizovano? Bilo je mnogo lepo otvaranje trećeg, bilo je oko 100 dece, tako da je baš bilo puno. 16. će biti jedna šetnja kroz izložbu sa mnom i prodaja tih radova. Dakle, može svako da dođe i da kupi, je li tako? Nije klasična aukcija, nego više jedan moj obilazak izložbe sa gostima koji budu došli.
Hvala vam puno. Mi smo imali prilike da vidimo malo kako to sve izgleda, kako su deca crtala, koji su to crteži i slike koje će se pronaći na izložbi, a vi eto svratite do Dečijeg kulturnog centra u Takovskoj ulici i uživajte u izložbi takođe. Hvala vam još jednom. Trenutno u Beogradu, dakle 9